Živi i zdravi, da vi da Bog zdravlje što ste napravili lepu ulicu. Čekali ste dugo, je li tako? Da, čekali smo, puno smo čekali. I ovo ovde da se sredi, i ovi kućići sve da gi sakupljaju, da gi nosu. Sada je Savska ulica kompletno asfaltirana. Komplet, lepo. Hva, lepo. I će bude u sredini, da li se isto sve, gde su da kupili. Znači čekamo ljudi da završi, neće niko da pije tako da krade. Kako ste zadovoljni? Dobro, hvala. Ste veoma srećni, dobili ste asfalt. Da. Ovde dugo nije bilo asfalt. Nije. Kakva je bila ulica? Pa sve skopana, nije imala asfalt. Samo šode. Teško je bilo, pogotovo zime, da, tako. Da. Sada šta možete da kažete? Sada je super. Svi su asfaltirana ulica, sam naša nije. Sada je i vaša asfaltirana, je li tako? Da. Ti si veoma zadovoljan. Da. U celu Srbiju romska, Romi u Pirotu da imaju najbolje građu i kuće i najbolje bolje žive nego što i dalje ovi Romi u Srbiji snimaju. Evo, danas završava se ulica Savska, asfaltirana je još ranije, Dunavska, 8. mart, da. Timočka, Rasadnička. Da li je još koji sokak ostao neasfaltiran? Pa ima sokak jedan tu mali, jer sad to će dati opština da reši, da vidi da li će kako, da li to sledio kao neki plać ili kao put. Sad se klinci u školu idu, neće cipere prljati? Neće, sad će da bude čisto, da cipere madinu u školu čisto. A vi ste odavde samo 10 minuta od centra? Toliko, toliko, 10 minuta do centra. Verujem da ste mnogo srećni sada. Srećni smo. Presrećni, i to i presrećni. Srećni i presrećni za ovaj put. I mnogo vam hvala što ste nam ovo učinili.